radili. Ali, nakon ovih tegoba koje su nas zadesile nakon ovog rata, vi ste prošli kroz... Slušajte sada ovo, dragi gledalci. Vrbas, Ćuprija, Kragujevac, Dušnik na Suvoj planini, Niš, Sićevo, Čačak, Smederevo, Herceg Novi, Nikšić, Glava Zete, Žabalj, Zlatibor, Bajna Bašta, Obrenovac, Vlasotince, Staraoci, Brzi voz Novi Sad bar i na kraju Novi Sad. Da. Ko je toliko prošao i ko je ostao pametan i normalan? Normalno, gospodin Trifunović. Imamo uključenje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Pozdravim vaše goste, pozdravim Dušana Trifunovića. Hvala lijepo. Njegovu poeziju slušam i poznam je duže vreme, preko pesama i na rad druge načine. Ja se iskreno nadam da će gospodina taj se piše dalje. Inače sam iz okoline Novog Sada, opština Žabalj, Gospodinci, tako da sam gospodina mogao da upoznam na neke druge načine. Pozdravim i ovim putem i Nemanju. Njega sam upoznao pre par meseci. Znam da pleše, tako da je njegove drugarice devojke, stvari, i sad imam priliku da saznam da je i dobro peva. Želim vam sve najbolje, prijedno okonoć. Bog ti zdravlje. Hvala na javljanju. Nemanja, izvoli, mikrofon je tvoj. Evo sad ćemo onda mi malo da pobegnemo. Duško mene ponekad grdi da sam ja zapostavio svoj neki autorski rad, pevajući samo njegove pesme, pa me natara neki put da otpevam Beli šal, sad ćemo Nemanja i otpevati Beli šal. A onda ćemo se Nemanji zahvaliti, on ima neke svoje plesne obaveze, pa ćemo ga pustiti, mi ćemo završiti emisiju bez njega. Dakle, posle Belog šala Nemanja je slobodan, a mi dalje nastavljamo. Apsolutno, samo želim. Stojim na uglu jer već je pola tri. Svako trena našom ulicom proći ćeš ti. Daleka već čujem hod, poznajem već korak tvoj i vidim već tvoj novi beli šal. Kao ja sasvim slučajno stojim tu i kao baš me briga što prolaziš tu, a ja u stvari drhtim sam i krišom tražim pogled tvoj, a vidim tek tvoj novi beli šal. Stani malo bar, pogledaj me jednom, a kar reci neku reč, makar samo jednu reč. Stani malo bar, pogledaj me jednom, kar reci neku reč, makar samo jednu nežnu reč. Kao ja sasvim slučajno stojim tu i kao baš me briga što prolaziš tu, a ja u stvari drhtim sam i krišom tražim pogled tvoj, a vidim tek tvoj novi beli šal. Stani malo bar, pogledaj me jednom, makar reci neku reč, makar samo jednu reč. Stani malo bar, pogledaj me jednom, reci neku reč, makar samo jednu reč. Stani malo bar, pogledaj me jednom, makar reci neku reč, makar samo jednu reč. Stani malo bar, pogledaj me jednom, makar reci neku reč, makar samo jednu nežnu reč. Što je ovo emisija bez publike, ja sam ubeđen da bi ovdje bio sada gromoglasan aplauz. Svaka vam čast. Svaka vam čast, pesma je divna.
Nemanje, hvala ti. Gospodine Trifunoviću, još jedno pitanje, pa ćemo onda imati jednu pauzicu, malo da predahnemo, a za vas, dragi gledalci, ukoliko želite da pitate ili da se obratite gospodinu Trifunoviću ili gospodinu Pražiću, 041-150-258. Gospodine Trifunoviću, u Novom Sadu, kada ste došli u Novi Sad, mnogo i sa malo reči pomogao vam je gospodin Pero Zubac, koji je trebalo da bude naš gost večeras. Nažalost, Pero je bolestan, leči se, mi mu želimo brzo oporavljenje. Zaposlen čovjek radi, samo se vadi na bolest. Dobro, to zdravije možete vi da kažete, ali ja prenosim zvaničnu informaciju, što se vi drugarski šalite, to je okej. Okay. Da. Međutim, vama je mnogo pomogao Pero Zubac, koji je tada radio na televiziji Novi Sad i dodilio vama da odradite neke emisije rekavši vam. Da. Duško, honorara nema, ali važno je da te tvoja publika ne zaboravi. Da, da, jeste. Pored toga, vi ste naišli i na svesrdnu pomoć gospodina Zorana Kolundžije, direktora izdavačke kuće Prometej, i vi ste tada izjavili da su vam Zoran Kolundžija i njegova supruga Branka mnogo pomogli. Je, jer su oni shvatili... Borka. Borka, pardon, Borka. Nika. Izvinjavam se, pogrešno pročitao. Borka, mnogo su vam pomogli jer su shvatili da vi niste obična izbjeglica. Znali su da ste pisac, ali pisac bez dela. Slavno ime, bez dokaznog materijala, račun bez pokrića. Kako nisu mogli da pronađu vaše knjige, pitali su vas da li možete ponovo na pamet da napišete ono čega se sećate. Vi ste napisali 2500 stranica i oni su to objavili. Spasili su delo koje ste vi stvarali 40 godina i učinili su to znajući da to nije pomoć ugroženom čoveku, već prilog kulturi našeg jezika. O, kako što... Šta danas mislite o gospodinu Kolundžiji? Znam da mislite sve najbolje i o Peri Zubcu. I oni su i dalje vaši prijatelji. Nastavit ćemo sa odgovorom, samo da saslušamo slušaoca. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Posle rada, posle crne bravarije, ajdi demo, kod Marije stigla nova pjevačica u naš vrt, u duolnu našu bašću, u ratički prehrambeni restoran. Prehrambeni restoran. Nije važno kako ona peva. Jeste. No kako nam srce kuca kad mi svoju zapjevamo njoj u čast. E to su. Nikola Simjanović pozdravlja svog druga. I pojda svoji prijatelji. Genijema. Duška Trifunovića i prijavljaju se za živu knjigu Duška Trifunovića. Kao mlad momac govorio sam sve njegove pesme iz Otrova za samce. A šta si napravio u skulpturi, još to da ne pričam. O to da ne divanim. Da ne divanim. Hvala ti puno što se javio. Drago poleti. Mi da te vidim i ima mnogo dela iza tebe. Zna, eto, vidiš kako ti... Tako, nemoj da se jediš, nema razloga. A vidite, Duško tvrdi da ga je vreme pregazilo, da se ga ljudi zaboravili. Nije tačno. Doktor Draško Rezep tvrdi da je Duško Trifunović najprofitabilniji vidim trenutno Boga. Pesnik u Vojvodini. Vidi Boga, ti nisam to čitao. Nisi čitao, ali je to rekao baš u... Ne, puče veze u poreči. Moramo nešto poraditi na pitanju ove, kako se zove, PTT Srbija ili kako se sada zovu, nije ni važno. Uglavnom da se mi vratimo, ili imamo još jedno uključenje? To je on isti. Nemamo. Uglavnom da se mi vratimo na ovu pomoć na koju ste naišli od strane gospodina Kolundžije i od strane Pere Zubca. Kako ste vi to doživjeli i šta je vama značilo to u stvari kada vam neko omogući da na takav način vratite u život sve ono što ste stvorili i u što ste uložili mnogo truda i rada i napora i energije i samoga sebe i to odjednom nestane kao da je neko gumicom obrisao. I sada se nađe neko ko vam omogući da to sve ponovo zaživi. Šta u tom momentu doživljavate? Ja, šta doživljavam? Isto ovo kao s Brankom. Branko je spasio jedan deo mog života, muzičkog života. Ja nisam muzičar, ali imam mnogo, mnogo materijala koje on vratio u život. A tako je Zoran vratio u život papire, knjige. Ovo. E, to mi mnogo znači. Pero mi je ovako drugarska podrška, ali mnogo veliki spisak bi bio kad bi se ja usudio da pominjem neke ljude. Oni su dragi, ali rade svoj posao i možda nije ni zgodno da ih ja pominjem u ovim poluzabavnim emisijama. Pišem ja i o njima. Slažem to za neku drugu priliku. Mnogo velikih ljudi se oko mene vrtilo i pomagali na razne načine. Ja sam došao u situaciju da pomislim, Bože, kako ću se ja odužiti u ovom svijetu? Toliko su uradili za mene. Recimo, imam jednu knjigu koju ti ovdje nemaš, zove se Pet života. To mi je štampao čovjek koji ne mora da štampa knjige. Ima svoje
svoju kompaniju. On je Instel, koji kaže, meni ne treba reklama, ali ja volim tvoje pjesme, dozvoli mi da ih objavim. Ja kažem, hoću, ali reci mi zašto, šta si, šta su tebi moje pjesme pomogli? Na šta mi je ispričao? Kaže, ja ovako gledam, a neka žena ide ravno prema meni, a ne mogu da se sjetim. Zagrli me, kaže, ja gledam i kažem joj, gledam te dugo i vidim, sad si žena, cvijeće koje poznajem po rosi, ti si neko iz moga života, ali ne mogu da se sjetim ko si. A to sam ja napisao onako, sjetio se lijepe rečenice, a on je to zapamtio i upotrebio i kaže, ona mu rekla neku lijepu riječ posle toga, kao ostao si mangup i dalje i tako dalje. Knjigu mi je objavio, Pero mu je malo pomogao oko tog, oko tehničkih stvari, a on je objavio tu knjigu sa svojim predgovorom. E, to je meni drago. On je inženjer, ali on ima tu potrebu da se bavi svetim stvarima. Kao ima što nos da prepozna kvalitet. Oprostite samo, ja. Dobro večer, izvolite. Alo. Dobro večer, slušajte. Moram da se izvinu, napravio sam lapsus. Nije najprofitabilniji, nego najproduktivniji. Evo, sad mi rekao sam da sam lupio. Skupo zvao pre, izvini, i Draško, izvinjenje. Shvatili smo vas odlično. Ajde, živan i do. Pozdravljam ti, nadam se da smo dobri. Hvala lepo. Živan i do. Gospodine Duško, ja sam vas hteo nešto da pitam. Samo sam ja sada, slušajući ovu vašu priču, pogubio konce, ali sa vama uopšte nije teško pogubiti konce. Vratit će se. Hteo bih nešto da vas pitam. Vi ste u Sarajevu susreli, po vašim rečima, najlepšu ženu u gradu, Danu, sa kojom imate dvoje dece, Anu i Severina, o kojima se punih 15 godina, kao i o celoj kući, brinula vaša nezaboravna Ankica. Vidi Boga, ti znaš to. Dok ste vi i Jana rasipali svoju mladost i snagu i sve što imate pretačući iz ličnog u opšte narodno dobro. Je li tako bilo? Bože moj, kakve su to rečenice. To je tako vaše samo, rečenice? Znam, gotov sam. Niste gotovi. Nema. Da, ja sam živeo u Sarajevu 35 godina i baš kada mi je bilo najljepše, kad su djeca postali drugovi naši, onda smo morali da odemo svak na svoju stranu. I dobro je, i neka im se, baš je dobro. Mislim, to je život. Mogli smo ostati tamo pa da ne budemo nigdje, ali otišli smo. I nakon 5 godina mi se javi sin iz Njemačke. Ćerka mi je otišla sa ženom u Italiju, a sin otišao kod te iste Ankice koju ti pominješ. Otkud to, nisam ni znao da sam to napisao. Ankica je divno jedno stvorenje koje je čuvalo moju djecu. I sad je ona u Australiji. Mislim da je srećna. Pitao sam je, ima li momka na telefon, i ona rekla, to se ovde kaže friend. O, mnogo mi je drago bilo što ona zna toliko engleski da zna šta je friend. E sad, sin mi se javi i kaže, ja bi došao kod tebe ako može. I pomogli su mi neki ljudi iz ovog, kako se zove to, prije se to zvalo unutrašnji poslov. Sad se zove MUP. E, MUP. A SUP je prije bio, je. SUP pa MUP. E, SUP pa MUP. I tako, dok oni tako ganjaju SUP pa MUP, ja odem kod njih i zamolim da ga propuste, da dođe. I oni jave na Bački, Breg, pustite jednoga koji će naići. I on naiđe i dođe kod mene. I on nije pasivan ko ja. On je od nas jeo i napisao dva romana. Vrijedan dječak. Sad se bavi slikarstvom i eno ga ne bavi slikarstvom još, nego studira slikarstvo u Ljubljani. E, to kad je već tako intimno, je li kao priča o porodici, o djeci, to je to. To je ta linija koju sam... Ja se izvinjam, gospodine Trifunović, ako zvuči intimno, ali vi ste toliko velika ličnost u svetu naše književnosti i toliko omiljena osoba kod svih naših gledalaca, da i ovi podaci za koje vi kažete, pardon, da su intimni, oni su vrlo interesantni, jer sigurno ja, kao i svi gledalci, želimo da vas upoznamo ono što bi se reklo skroz. I nemojte se ljutiti ako je nešto možda intimnije nego što bi trebalo da bude, ali zaista nas interesuje sve o vama, jer o nekom čovjeku vašeg kalibra
Želimo da znamo sve. To je dobro da ima tako pametni ljudi koji tako vole da znaju sve. Ali nikad nećete saznati za ovo, za ovu knjižicu. Tanka je, zove se Veliko spremanje, u kojoj se ja obraćam jednoj ženi i molim je da shvati što ću ja otići, a ona je mlada i lijepa i ona će ostati i neka se ponaša prema svom nahođenju, sa svojom generacijom. Tako da to dalje od tog se ne može saznati ništa, osim ako ona ne kaže može. A ne vjerujem da će kazati, jer je to jedno skromno i drago stvorenje. I znaš što sam ti htio kazati kad sam polazio ovamo? Javila mi se jedna djevojka koja je sa mnom studirala. A meni je uvijek drago kad se javi tako neko koji je sa mnom studirao, jer onda ispada da sam ja školovan. Ona je profesorica i javila mi se i pojavit će se ovdje. Doći će da me vidi i da vidi svoju bratanicu Maju koja studira za glumicu, kako se tu kaže, pozorišnu. Da. Ovdje. E, pa ću ići s njom na Majinu predstavu. I ta moja prijateljica kaže, ta Maja kad je mala bila, govorila je kao, onaj Čika Duško je divan čovjek. Možeš misliti, dijete tako kaže. Poslije to dijete odrasti i postaće glumica, jel, ima diplomsku predstavu i otiću u pozorište da je vidim, da vidim ko je to mene volio još dok nije znao ko sam, kakav sam ja gad i kako sam star i kako sam ružan i kako sam debeo i sve to što može uz jednog čovjeka da se prikači, a ona je uspjela da ode i da diplomira sad i ja ću otići tamo pomoću njene tetke koja će sa mnom da me odvede tamo da vidimo njenu Maju. A? To događa, jel de? Kako da ne. Fino. Gospodine Trifunoviću, vi ste između ostalog pisali scenarije za filmove. Yes. Koliko ja znam, vaš najdraži film je Život je masovna pojava, da, za koji ste vi uradili scenariju i primili veliku nagradu u Pulskoj areni pred 12.000 ljudi. Da. A tom prilikom vam je pomagao i asistirao vaš kum Mirza Idrizović. Pokojni Mirza, i on je umro. Kad smo se već dotakli filma, da li možete našim gledalcima da objasnite vašu izjavu da volite stare glumce, a mlade glumice? Ma da, to je zgodno za šalu, kad se tako kaže, kad me pitaju koga voliš u glumaca, kad ja po Charlie Chaplina, koga sam prvi put gledao i svidio mi se, pa do najnovijih ovamo glumaca i glumica, puno toga bilo. Gledam ja, film je nekada bio jedina veza naše sa svijetom, moja. Jer u svakom gradu bio je bioskop, a nije u svakom bila biblioteka. Tako da sam ja prvo gledao filmove, pa tek onda čitao knjige. Jesam to rekao, a to je zgodna ova kombinacija riječi. Stari glumci, mlade glumice. Jer nije to estetika, nije to moj kriterij. Ima mladi glumica koji ne znači ništa, ima stari glumaca, ne daj Bože da ih vidim. Ali zgodna je rečenica, sam se ja tu ubacio. Jer... Pa, ja sam samo na rečenicu i mislio, ništa drugo, ne daj Bože. Dobro si, daj Bože, ali mada sam ja, meni je stalo bilo do mladih glumica, samo nije me moglo zapast od baraba. One, znaš kako glumice kad se zabavljaš s njima, ne daju ti da recituješ, jer to ona bolje od tebe zna. Pa onda ne smiješ da pričaš ni o čemu, što ona već zna. I to je tako jako teško. Probao sam ja oko glumica, pa ništa. A pošto gospodin Pražić ovdje najbolje zna da svira i da peva, ako bi bio ljubazan po sobstvenom izboru, i onda ćemo imati 2-3 minuta pauzu u ZPP i nastavljamo dalje. 041-150-258. Izvolite, gospodine Pražić. Glavni junak jedne knjige došao je da se žali, došao je da se žali, došao je da se žali. Divno beše glavni biti dok mi nisu pročitali, dok mi nisu pročitali, dok mi nisu pročitali. Svetu je svega dosta, ničeg željan ni osim glavnih junaka. Saznali su moje mane, moje tajne, moje tuge, moje
tajne, moje tuge, moje tajne, moje tuge. Pokidali neke strane i pošli da traže druge, pošli da traže druge i onda pošli da traže druge. Svetu je svega dosta ničeg, željan nije osim glavnih junaka. Svetu je sve, sve, svega dosta, on čeka svog gosta, a duša se trudi svaka da ima svog junaka. Svetu je sve, sve, svega dosta, on čeka svog gosta, a duša se trudi svaka da ima svog junaka. Sa ovom pjesmom sam ja počeo da sarađujem sa Bijelim dugmetom. Tu je Bijelo dugme počela. Kad sam ja otkrio da su oni glavni junaci, onda sam to napisao. Tačno se sjećam i omota Željko Bebek onako rašupan u nekim prugastim čarapicama sa mikrofonom. Na knjizi. Ja sam, ne, u omotu, na omotu ploče. Da, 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 ali na knjizi on stoji. Yes. Neka stara ofucana knjiga. Ja, Duško, pa ja nisam znao da je on toliko godina, to je bilo jako davno. Ma normalno, sam se dobro odrastao, pošto su bile dobre pjesme oko tebe. Davno, davno bilo. Zamolio bih vas još, pošto dobijamo signal iz režije, pošto u pola 11 kreće naša druga emisija, koja paralelno ide na radiju i na televiziji, to je emisija mog kolege Mička, emisija Bez pravog naslova, pa posle ovoga ostanite i dalje uz televiziju i radio Dugu. Zamolio bih vas još pred kraj, ako možete da odgovorite. Vi ste ovde rekli u jednom intervju, samo da ja vidim gde je to u ovim papirima, ali ja ću to brzo pronaći, rekli ste, kada su vas pitali šta možete da poručite mladima, vi ste im rekli, slušajte mene. Radite po svome. E, šta ste hteli time da kažete? A to, jer inače tako, ne daj Bože kad bi slušali mene i pokušali da rade tako. Ne može se tako raditi, svak za se. Slušajte mene, a radite po svome. To mi je, to sam dobro smislio rečenicu. I to, tako ih rade. Pa ni rođena djeca ti ne poslušaju do kraja, nego rade po svome. A kamoli ovi priučeni prijatelji, drugovi. Jako je teško nekog nasavjetovati, posavjetovati. Ljudi, samo oni ljudi koji imaju zajednički posao, oni mogu sinhrono da djeluju, da rade, kao što mi sad u ovoj emisiji svak svakog dopunjava i bude nam svima dobro. Ali kad bi ja došao vama sada da držim predavanje, vi biste otišli i radili po svom. Ja bih uživao slušajući vas, i to ne samo sad, dva, tri, nego i duže. O, to ćemo iskoristiti. A sada, ako dozvolite, Branko, ne treba to da bileži, ja to javno obećavam, verujem da nas gleda nekoliko stotina hiljada ljudi i ja to pred svima obećavam da bih vas slušao dugo, dugo i neprekidno. Ako možemo sad, još imam jedno pitanje za vas, odnosno jednu rečenicu za vas koju ćete vi prokomentarisati, ali pre toga, ako mogu da zamolim gospodina Branka da čujemo ono što smo propustili od onog pevača koga nećemo spominjati, onu pesmu koju nećemo spominjati. Vi Glavo, luda, sve se menja, šta će nama izmirenja, ako srce nije vruće, sve je. Zverka gore, kožu
Misli da si sarađivao sa Vajtom u Travniku, kad ste bili mladi, mladi. A ma ne, bolan samo sarađivo. Sviro, sviro. Ma, ne, samo ni to ima tu svašta jašta. Samo ne smijemo pričati sad, gledaju nas ljudi, da, da. Biće bruka. Ne, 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 nego nećemo otkrivati tajne. Viš kako je to, kad ti mene razotkrivaš, a ja tebe kad počnem... Ali svugde ima neka tajna... Ima tajna veza. Vez. Šta ja mogu, to ste vi napisali, nisam ja. Dobro smo to uradili, hajde. Gospodine Pražiću, najljubaznije sam se zahvaljujem i velika mi je želja, a nadam se i želja gledalaca, da se što pre ponovo družimo i da upriličimo i našim gledalcima, a i nama, nadam se i vama, jedno ovako zadovoljstvo. Za vas, gospodine Trifunoviću, ima jedna poruka prenesena iz opet jednog papirića za koji ste vi verovatno zaboravili. Jednog dana kada vas više ne bude u fizičkom obliku, samo će poneka razbarušena devojčica slušajući vesti pustiti suzu. Negde, u nekim nebeskim visinama čekaće vas Zmaj, Radović, Ćopić, Mika, a vi ćete im reći: gospodo i drugovi, konačno sam dostigao vaš nivo. A to je iz tog intervjua. Jeste, jeste, to sam, čovjek mi postavio pitanje, šta ćeš reći kad odeš gore Zmaju? Pa nabrojam mnogo pisaca. Da, da, to je Nedeljko Popadić koji uređuje Vitez, fini časopis za djecu, pa me on svašta ispitivao, svašta, svašta. Nego, Branko i ja sad spremamo se za proljetnu turneju. Mi ćemo sada idemo od grada do grada i da sviramo, a pomaže nam Đorđe Mihajlović, pomaže zato što je on urednik časopisa Prizma. Turistička Prizma. Ima veze sa banjama, sa tim mjestima za rekreaciju i tako, i tamo ćemo mi ići da se rekreiramo i da sviramo i pjevamo i pričamo. Imamo mi repertuar i ovaj, imamo još. A ovo je baš zgodna prilika, nisam te pitao dokle se mi sada vidimo. Mi se vidimo, pokrivamo celu Vojvodinu, pokrivamo veliki deo Srbije, jedno otprilike 200-250 km ispod Beograda, veliki broj gledala se nas gleda. Divan si, hvala ti puno na tom, jer oni su nas vidjeli, pa će vidjeti da smo lafovi, pa će nas pozvati. Pa ću ja poboljšati svoju penziju i bit će šuška za duška, da će mi malo ovaj, para, kako se to zove, novca. Money, money, money. Money, kako sam ja dobru pjesmu o tom napisao. Znaš kako sam napisao? Recite. Sve što je otac znao o novcu, sve je rekao sinu o snovcu. Slatke su pare stečene radom, ali još su slađe debelim ladom. Mladi su mudrost čuli od stari da para kvari. Para kvari. A stari se za nju bore do smrti, jer para vrti. Mnogo dobra ideja. Jeste i jedna od tih pesama, ta pesma se nalazi u jednoj od ovih knjiga, ja sam je pročitao, bio sam toliko uporan, za jednu noć sam sve ovo pročitao, pola sam upamtio, od toga pola mi je ostalo u glavi, a od toga pola sada bih znao da ispričam. Dobar si. U svakom slučaju, pesma je divna, vi ste divni, gospodine Pražiću, i vi ste divni, ja vam se u svoje lično ime, u ime naših gledalaca, u ime Televizija Duga zahvaljujem. I nadam se da ćemo uskoro imati prilike da se ponovo družimo sa nekim malo drugčijim programom, sa nekim drugčijim podacima, jer vi ste riznica neiscrpna. Ja ću iščaškati još bezbroj stvari gdje ćete vi da se iznenadite. Iznenadit ćeš se i ti kad čuješ da će biti CD, kako se to zove, compact disk. Compact. Je, compact, e, to će biti, to je Branko sada u vezi sa onim Vladom i Bajkom, koji su urednici, Vlada je urednik tog posla u Beogradu, i to će da bude, to će biti ona mala slatka pločica zlatne boje, a bit će na njoj sve ove pjesme koje sam sad slučao i novi pjesama, pa ćemo s time krenuti u svijet. Ja se nadam da će Televizija Duga imati priliku, imati čast da dobije to, da emituje preko svojih radio i televizijskih talasa, a s naše strane mogu da obećam, ukoliko nam to dozvoli vreme i programska šema, da ćemo vas bar nekoliko puta ispratiti na vašim gostovanjima po banjama i da ćemo se družiti i da će nam biti lijepo. Još jednom vam se od srca zahvaljujem i želim vam sve najbolje. Za vas, dragi gledalci, još jednom, bila je ova emisija Naš gost, i naši i vaši gosti, gospodin Duško Trifunović Pesnik i gospodin Branko Pražić, kant autor.
Želimo vam sve najbolje, prijatno i laku noć. Ostanite uz televiziju Duga, uz emisiju Bez pravog naslova, koja paralelno ide na talasima radija i televizije, koju vodi moj kolega Mičko. Laku noć i prijatno.